nedelje obećali da ćemo da završimo našu frulu, a ja uvek kažem za svaki brend, pogotovo kada je ručni rad u pitanju, težak je proces proizvodnje svakog brenda i evo kako ona zapravo izgleda. Upravo, to je njen finalni izgled. To je finalni izgled. To je finalni izgled. Šta je bitno za jednu frulu? Šta ona sada ima? Ona sada ima sve osobine koje su potrebne za jedan profesionalni instrument. Znači, da lepo štimuje, da ima lep kvalitetan ton, čist i jasan, pitom lep ton, mogućnost dve oktave. Ne, ja se ne pravim, da ona kaže imamo četiri oktave. Pa prvo, mi u Srbiji nemamo melodiju narodne muzike da se svira sa četiri oktave. To ona zna, isto. A jeste komponovali nešto? Da, bome, pa ima ja za nju raznih stvari, recimo, imam. Imam svega što se može i... Ja moram sad da vas pohvalim, pošto vi nećete da se hvalite. Vi ste jedini koji je snimio duet sa Borom Dugićem. Jeste, to je tačno. I možda tamo neću da... Tamo mi ploča, imam ploču koju čuvam. Ja sam jedini taj. Imao sam tu sreću. Imali ste sreću. Da, vam, inače to više nikova. Bora je legenda, recimo. I snimiti sa njim, to je isto kad biste sa Novakom Đokovićom zajedno igrali... Tenis. Tenis protiv nekoga tamo, vas dvoje, i onda to je ipak dostignuće jedno. Koliko su ti ljudi značajni? Pa evo, ja ću svrstati, dozvolit ćete mi u taj koš i vas. Vi, Sava Jeremić, Bora Dugić, koliko su ti ljudi značajni za našu domovinu? Pa da vam kažem jednu stvar, značaj, mnogo mi smo dali veliki doprinos u očuvanju tog instrumenta i te srpske tradicije i opet što rekoh, očuvanju jednog zdravog života i zdravog duha kod čoveka. Pazite, kogod svira, ne mora, nek svira i gitaru, pa je on zdravio od onoga što ne svira ništa. Bolje, bar je i psihički stabilniji, šta ja znam, i kultura, pazite, to je muzika sama, reč po sebi je kultura, ne mora mene sada iz neke kulture, samo posebno iz neke knjige prilaje kulturu, pa sam čim sviraš nešto si već kulturniji malo. Pa onda smisao za estetiku, za lepotu, sve se to rađa posle kod čoveka uz muziku i tako to. I to je sve lepo. Sada je ko voli muziku i ko razume, bago njemu. Ako ne voli i ne razume, onda neću sad da govorim šta je. Ja inače za cenu nikad ne pitam. To je iz poštovanja prema ljudima koji se bave. Ja mogu slobodno da kažem da je ovo jedna velika umetnost, ali uvek pitam za neki brend ko kupuje taj brend. Pa ko kod vas najviše kupuje i naručuje frule? Svi. Svi, a u zadnje vreme najviše kupuju ljudi za decu, recimo. Od 7 do 77 ili manje od 7? Jeste. Tako, ali pre svega prvo profesionalci su kupali, sada imaju svoju kolekciju frula i sad njemu ne treba 100 frula. E, sada ide se, recimo, oni ljudi što sviraju po kulturno umetničkim društvima kupuju oni, pa onda razne škole, ima sad neke škole kao i ove državne, ima i privatne muzičke škole, pa za decu kupuju, a roditelji najviše i oni kupuju decama. To je, pa za poklon, pa za rođen dan, pa pazite jedna kratka epizoda, čovjek ovdje iz Kraljeva pre mesec dana došao je sa ženom, žena doktorka, 45 godina ima, radi u medicini ovdje. On joj kupio, ne, nije doktor, nego je u stvari profesor u srednjoj medicinskoj školi u Kraljevu. I hoće ona frulu. Čovjek da ih kupi. Frulu, neki, ne znam, 48. rođena. I došli god ne, ne, da ih kupio frulu. I ima našla jednu devojčicu što ovdje lepo svira u Kraljevu. To je ona Ljana, ako si čuli, Šumarica ima jedna mala, što lepo svira. I ona je pokazuje sad ono, ona... Ono upravo kaže, ja ovo mnogo volim kad ome to me vuče. Znači, uopšte te frule nisu vezane za godine čovjekove, nego vezane za kakav osjećaj imate prema životu uopšte. I frula je po pravilu čovjeku deo života, pazite. Kao što je jedan prst, recimo. Znači da je čovjek bez prsta, to je ružno, do neko bilo. To je nekako ta frula je ove za kod uvanžira, nije pa svaki narod ima lulu, recimo, da puši lulu. Da li je nama to urođeno u našim genima nekako? Jeste, sva frulica je urođena, zato što je to najlakše bilo onem da napravi frulu, nekako da uzme obzovu, to se zvala obzova, koja je imala ono srce sunđera. I on uzme neki prutić i sera, onaj sunđer, ono srce i ona automatski njim utre, ona burge i voda buči i ona je suplja. I onda tu zadelje, malo ovo, nama proba jedna oče, ona ovako, onako i napravi nešto. Prinicim izbuši rupice prosto i švivar, svišt, tako dalje. Tako to svira kako svira, ali svira ipak, ona ne svira ništa. To je to. Znači, on je u boljoj prednosti, taj što zna da svira koliko bilo. I tako i ja, kad sam bio mali, nisu radio vrbovine, pa kad je ono s proleća, ona kora dođe pa ovaj, kako kažem, počinje da pusta mezgu, kako se to kaže tu, i onda mi onu koru krojimo i onda skinemo koru,
napravimo unutra, pa onda vratimo tu korubu. Ponovo se vrati ona i ona posloće da svira. Hoćete da mi objasnite koja je razlika između ovih frula sad? Meni je frula frula. Razlike su u tonalitetu, recimo. Znači ovako. Od kog drveta je ovo? Uzmem ovo. To je D frula, recimo. To je D frula. A od kog drveta je? Ta je maslina. Ovo je maslina. A ovo je tisovo drvo. Ja sam to uzimao, to tisovo kao, i to je teško da reći. A ovo je, ovo je kombinacija. Ovo je tisovo i dren. To je dren. Pa onda ovo je dren. E, ovo je šljiva, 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 šljiva. Volite šljivu. Znači šljive najviše, nekako hoće. To je to, a ovo su ovaj, kada više, to je znači maslina i ovo je maslina. Isto, evo malo je to onima. Čast. Tako ona ima lep ton. I što, sad ove, ako biste me pitali koja mi je najbolja frula, ja znam za tvoje, ne bih mogao, sve su one, kaže... Vaša iste, deca. Sve iste, ko kaže dva oka u glavi, ono nije kao sto očiju. Svaka je isto za mene. Sad neko bi našao, ljudi imaju različite kriterije, na različite načine su naučili da siraju. Sad znam, pa sad mu ona ne valja, ovamo valja, pa se meni desi smešno, ja znam sad neka bude malo takša. Kad ona iza kaže, ovam je najbolje, reko, nosi, čuti, nosi. Da li je teško da se otkrije talenat kod dece? I pretpostavljam da su mnoga deca dolazila pa, ovdje. Pa, ovako, nije teško, ali treba čovjek koji se razume. Ne može da otkrije talenat onaj koji sam je antitalenat. Pa kaže, nego da bi ja otkrio talenat. Ja moram da sam ja talenat jer imam mnogo znanja i sve oblasti pa otkrijem. Ne može da otkrije onaj što nema veze, nije frulu, nije vidio, kaže, ili frulu, ili bio koji sam ja, kaže, ovaj je muzika, odakle ti znaš. Ja znam na što ću uhvatim, na koju formu. Da li znate da prepoznate kod deteta da je to stvarno ona istinska ljubav? Ja to znam. To je sigurno. Siguran sam i meni je drago kad roditelji insistiraju, a neki bi došli i neće onda pitati da li dete ima talent, pa nema, nego ja, dajte, vidim frulu, napravite. Dobro, evo ti frula, ali znači ovaj, ja bi radije bio, ja bi bio i u stanju da kaže, slušaj, to ti dete, nije za njega muzika, njega to ne interesuje, ne treba da se mučimo oko toga. Kupimo neku drugu igračku i zdravo se vidimo. Zbog čega trebamo da sačuvamo ovaj zanat, frulu i uopšte da se nekako baziramo na tu muziku i pesmu koja nas je i održala? Pa evo, treba da sačuvamo frulu pre svega što je to naš tradicionalni instrument i najstariji u Srbiji, tako reći, nije tako reći, nego sigurno je, i koji je prerasao od primitivnog instrumenta u koncertni instrument. I možete svirati koncert na fruli. I možete i klasiku, možete svirati ne samo narodnu pesmu. Što znači da to je vredno sačuvati. Drugo, samo bavljenje muzikom čoveka produhovljuje. I onda znači da bi čovjek malo imao više kod sebe i duhovnosti, svega toga i kulture, pa to je neko pomagalo, kako da kažem, ili glavna stimulacija, kako hoće. I treće, nikad čovjek koji svira i svira ne može da bude da mu je dosadno. On ne kaže, ja ovo što mi je dosadno, ne šta ću da radim, ja nekad dosadno, uzem frulu, sviram pola sata, pa se oduševim, posle sam se poslao, relaksirao, nov sam čovjek posle toga. Razumem. A ljubav prema poslu? Ljubav prema poslu, razume se. On ima dva aršina. On se meri se ovaj, uspehom. Kad napravim ja lepu frulu, ja sam mnogo više zadovoljen što je ona lepa nego koliko sam za nju uzeo para. Ali na drugo mjesto dolazi, čovjek mora živi od nečega. Pa onda kad bi ispadne dobra frula, meni se rečalo žao mi je da je prodam, ali ne praktikujem da ostavim za mene. To ona je namenjena tome i gotove, to ide. I ovaj tako, a radujem se što mi je dobra frula otišla u narod, što je dobra, ona će više da živi, ali nešto ne valja, ona će da baci. A ovo će da čuva 100 godina, pa će posle 100 godina neko od čuku unuče da kaže neki pokojni da pa ajo pre Hrista pravio nam ovu frulu. Za sam kraj nas ostavljate ovde u selu sa jednim specijalnim gostom. Koji je to gost i zbog čega smo baš izabrali njega? Pa, voleo bih da mi bude gost, recimo, baš i da bude taj mali Mateja, imam ja jednog deskića ovde mnogo. Talenat je, što kažu, nemam ravna u okolini. I to je, neće da govorimo sad i druge osobine, stvorio ga Bog, jednostavno, to da kažem. I sad, toliko mi je milo što je iz mog kraja, što će neko ovdje iz mog kraja ima dosta deset koje su pokušali, ali će on sigurno da bude frulaš vrhunski, bit će i bolje od mene, znači da ja možda bude bolje od profesora. I to je napredak, to je evolucija. Da li je to za vas uspeh?
kako da ne, pa to mi je uspjeh. Prvo što sam ga ja otkrio, njegov deda kad je mene pitao, Pajo, da mi proceniš ovo dete, je li ima ono smisla za muziku, kupimo jednu šulu, kaže, ako nema, da je baca pare ništa. Rekao, mali, ja mu dam, znaš, on nešto malo znao, ja pogledam, pa vidiš, dete je rođeno i voli, rekao, da ti voli, ha, ja, pa ja voli, da, voli. Rekao, dobar. Da vide ljudi da postoji perspektiva da, da nije šula odumrla i da je na kraju svog života, nego u podmatku, ona ponova rađa se novi život Rule u ovom društvu. Možemo da je podignemo i na jedan viši naravno, nivo. Naravno, na internacionalni nivo da se podigne. Pazi, zavisi šta se svira, ne možemo mi sad, sad nekim prostim stvarima da, da osvojimo šta ja znam, ovaj, ako se sviram, ona je mogo ovo savremeno i kako da... A stranci pravi. Kako reaguju kada čuju ovaj divan ton? Odlično, odlično. Mnogo vole ovo sve. Svigao sam prilike da sviram njima i tako dalje. Hoćete da mi odsvirate ne, neku vašu kompoziciju? Pa evo, je... Za sam kraj. Vrljeno da čujemo. Ajde, šta je ono što Srbi, ona kompozicija bez koje Srbi ne mogu? Dobro, to su već... Ima, kaže, kona nema, bez njega se može, ali ima baš isto se ne može treba. Dobro, sad ima par kola nekih koji su zaživjeli. Da, bez kola ne još, možemo. Da bome, a kolo, samo kao, kolo kao kolo, pazite. Kolo ima veliki... To vi vjerovatno i znate, možda da ne. Ali ono ima veliki značaj samo kolo. Pa čak bez muzike da se uhvate u kolo, da igraju. Ono ima već značaj jedan psihički i, i kako sve da nazovemo, duhovni. Samo držanje za ruke, kaže, bio energija se pojačava, pa onda prenosi se sa vas na ovoga svoga. Ali se čuvamo se međusobno. Da, boli, čuvamo se i razvija se neka... Neka ljubav, ona ljudska ljubav, drugarska, recimo kako smo svi u kolu, jedna harmonija života i svega toga, jedna radost i to. A drugo, kolo kao fizički jedan napor je mnogo dobrodošlo u ovom vremenima kad se deje ljudi za kompjuterom 8 sati i ne ustaje. Pa to je baš Bog dao da iziđeš pa igraš kolo, čoveče, da se kao onaj sportista dočiniš malo za lopta, da se diš ovdje u fotelji i gledam televizor samo. E, to je to, kolo ima veliko. I za to sad mi koji sviramo, mi se trudimo da kolo bude lepo, recimo, ovaj, da imaju kolo da ih natera da igraju. Tako. I sad jedno lepo kolo srpsko, recimo, je ovako vidimo. Neki bolji sagovornik, sad bi ja mogla da otpevam, ali pošto nemam sluha, onda samo vi svirate. Morate da izgradiš sluh, devojko. Sluh se dobiva rođenjem, ali se i dograđuje. Ti da daš knjiga. Kad kažemo nagrade i medalje, onda koje su za vas najznačajnije nagrade? Pa ovako, ta nagrada za isto, majstorska pisma, ta dva koja ja imam. To imate samo vi i još jedan čovjek. Samo ja i Milinko Ivanović. Imaju po jedno pismo, ali po dva nemaju. To sam imao nazvao Isa ovdje u Srbiji. I to su mi najznačajnije ovako, sa najviše instance, pogotovo što i Bora Dugić je tu ovaj, bio predsjednik žirija i toga svega i kad je to potpisao i tako dalje. Eto, to su mi najdraže ta takozvana pismena priznanja. I ovo od Skupštine opštine Ražanj, recimo, to je ovaj lepa nagrada jedna, ja sam tamo nedavno nastupao. Da, jer ja kao dete, meni je Sava Jeremić bio inspiracija, no, da on nije svirao frulu, ne bi ni ja. Pa je sad došao dan da ja na njegovom saboru, na njegovom danu, on je čovjek pokojni odavno, da ja dobijem recimo jedno tako lepo priznanje za dobro izvođenje njegovih melodija i tako dalje. To se mi kaže jako, i to ima zaista za mene jedan lep značaj. Da li vam je to dalo vetar u leđa? Pa, uvek svaka neka nagrada obavezuje. Obavezuje da budete još bolji. To je to i svaka osvajanje, kažem, bilo kakve nagrade, uvek sam težao da posle toga bude još malko bolji. E, to je sigurno dalo. To je. I to je simulacija, u stvari za normalno čeka svakog kad dobijete nešto da budete još dobro. A ako ne dobijete ništa, da se razočara, čovjek kaže, pa, nema tu leba doviđenja.
i prestanu. A da li trebamo da budemo uporni kada ne dobijemo neku nagradu pa i medalju? Treba, a to ako, to, pazite, da bi čovjek mogao da bude, da, treba čovjek da vlada sa sobom 100%, a ja ne vladam, ja možda priznam to, ali ko vlada, blago njemu. Pa onda da vlada, pa da kaže ovako, ne takmičim se ja sa onima, nego sa sobom. Sam sa pa sobom. Kad sebe tako pobedim, je. Ja sam taj onda. A ne pobedi ja onoga, onaj način ne zna ništa i tako i tako. Ja pa njega pobedio sam, nema veze s mozgom, nego da pobedim ja mene, da u stvari, a šta je pobeda? Kad zacrtate svoj neki program, kao sad vi želite da diplomirate, recimo, na jednom fakultetu medicinu, čega. I sad vi učite i kad jednog dana diplomirate i pobedite, e sad ste pobedili, vi ste pobednik, vi ste pobedili mene i onoga, nego su sebe pobedili. Sebe i vi ste sada... Taj, da li je to najznačajnije u životu? Najznačajnije u životu, da čovjek pobedi sebe i to je prava nagrada za svakog čovjeka koji uspije da pobedi sebe, da ostvari upravo svoj cilj koji je pozitivan u svakom slučaju. Ovaj, naravno, pozitivne ciljeve mora da imamo pred sobom i koji će vam služiti sutra kroz život kao lepši život, srećniji i tako dalje. Eto, zato morate sebe pobediti, da se izgradite. Kad se izgradite, sve ćemo lako. A ako niste se izgradili za život u ovom savremenom društvu, stalno ćete da budete na začelju, negde stalno trčkarate, nikako da stignete uvatite taj voz. Ja uvek kažem, važno je da prenosimo to znanje i da budemo nesebični u svakoj sferi. Ja uvek kažem u svakoj epizodi i nekad ću se i ponoviti da se trud, rad i marljivost uvek isplati. Uvek, jes. I vera u sebe. I vera u ono što radite. I mora da imate, pazi, čovjek ako veruje mora da zna zašto veruje. Znači, vi ako verujete da ono što radite, da će to sutra da vam služi kroz ceo život kao korisno nešto što ste naučili. Vi sad, recimo, ako učite školu, vi sad ne radite, učite, ali radi i učenje. I sad vi znate, mora da učite, da kaže, do polnoći tam knjigu, do zore. Ali sutra kad završite školu, vi se onda sebi obezbedili život i put, jedan veoma srećan, veoma lep, uspešan i tako dalje. Bićete cenjeni u društvu i u porodici i svud redom. I na kraju krajeva, sve, samo same pozitivne osobine će da naberete od svega toga za sebe. I zato kaže, treba biti uporan, treba raditi, treba... I to je, kaže, svaki čovjek koji je zadovoljan sobom, on onda je i zdraviji, i psihički, i fizički, i ima, uvek je i vese, uvek je sve, ima zašta. Kaže, blago onom ko se... Jedan od najboljih frulaša koje ima Srbija. Dobar dan, moje veliko poštovanje. Mateja, kako si? Super, vi? Super. Čim si u prirodi, to je nešto što, pretpostavljam, tebe inspiriše. Otkud ti u celoj ovoj priči sa gospodinom Pavlom, da li koristiš njegove frule i šta on za tebe predstavlja? Pa ovako, kao mali slušao sam prvi put kada sam čuo frulu, čuo sam čika Pavla kako svira. Gde je to bilo i kako je to bilo? To je bilo na festivalu folklora u Čukovicu. Tada sam prvi put čuo frulu i jako mi se svidilo kako čika Pavle svira. Posle njegovog nastupa sam probao njegovu frulu i to baš mi se tada svidilo. Nakon toga on počeo da pravi moju prvu frulu. Koliko si godina imao? Tada sam imao 5 godina. 5 godina. Kako neko ko je tako uspešan reaguje na tako malo dete koje ima samo 5 godina? Pretpostavljam, i svi ćemo se složiti, nekad ti veliki ljudi, velika imena, ni ne žele ni da obrate pažnju na decu, a kamoli da sednu sa njima, obrate da. Pažnju, iskoriste vreme, potroše vreme na njih i daju mu frulu. Da, pa on je baš mene zavoleo, svi primetio taj talent u meni. I ja sam želeo da učim frulu kod njega, ali on mi je preporučio profesora Mile Lazovića, dugogodišnjeg direktora srednje muzičke škole u Kraljevu. Dakle, bio je nesebičan, apsolutno. On je mislio da ja trebam da učim po notama i sve, baš zbog toga što je mislio da sam jako talentovan za frulu. Dobro, tim putem si i krenuo. Da. Sada si đak koje škole? Srednje muzičke škole u Kraljevu, 2. godine. Zbog čega baš frula? Ja sam nekako izabrala tebe, zato što si ti predstavnik mlade generacije i znamo da će se frula prenositi. Evo, i ti si neko ko poštuje tradiciju, tako da će se frula prenositi i na naredne generacije.
Pa kao mali jako sam voleo, to jest puno mi se svidjela ta tradicionalna muzika. Frula je tradicionalni instrument i zbog toga sam želao baš frulu. Svidio mi se baš zvuk frule. Baš kao mali, kada sam vidio nekog ko svira frulu, baš mi to bila atrakcija i baš jako mi se svidjelo. Mateja, koja je razlika i koja je tajna u frulama koje izrađuje i pravi gospodin Pavle i u nekim drugim frulama? Pa Čikapalove su frule baš na neki svoj način drugačije od svih ostalih frula. Imaju baš jako čist ton, baš dobro štimuju frule. Za razliku od nekih frula koje imam, koje baš malo manje štimuju, nečistije ton. Najviše zbog tona. Da li to njegovo iskustvo nekako daje fruli posebnost? Da, da, pa on je sjajan majstor. Sam pravi frulu, sam štimuje frulu. Čikapalove frule su drugačije na neki svoj način od svih drugih frula. Ja kad sviram, na primjer, njegovu frulu, ja osjećam da ta frula ima dušu i... To je ta ljubav koju on prenosi na instrument. Da. Kao mali sam počeo da se takmičim i baš sam puno takmičenja imao. Čak osvajao... sa 6 godina si da, prvu nagradu dobio, da, tako? Da, imao sam puno nagrada, diploma, a neka najznačajnija nagrada što koju sam dobio, to je sad na republičkom takmičenju u Beogradu, osvojio sam laureat. I to je nešto najviše, je li tako, što možeš da osvojiš? A što se tiče prislonice, i tamo si bio? Da, i tamo sam bio puno puta, osvajao sam drugu nagradu, treću, još samo ostalo prvu. Koliko je važno da sačuvamo frulu? Šta za tebe predstavlja ona? Pa za meni je frula mnogo bitna, to jest u životu zavolio sam je baš od malena se i više sam se družio sa frulom nego sa igračkama. Znamo da si vredan, radan, ideš u školu, dakle školuješ se za to što voliš. Da li je ljubav prema poslu, tačnije prema fruli, najvažnije i pored tog školovanja i pored, ja uvek kažem, i trud i rad da. I upornost, sve se to isplati, ali bez ljubavi nema ništa. Da, možemo mi da vežbamo i da se trudimo puno, ako mi ne volimo instrument i ako se ne trudimo, vežbamo, ništa neće biti od toga. Hoćeš za kraj da mi odsviraš? Hoću.